Ajde. Ja. Ajde. Ovdje se pere fino. Ja te češljam, a ti ćeš se prati fino. Tako. Da. I jednu i drugu nogicu, ne samo jednu. I drugu nogicu treba bocu, isto. Pa da, i ovu nogicu treba, vidiš, i ovu isto. Tako. Bravo. Bravo, ljubav moja velika. Da, ja sam čista, a ja ću češljati. Ti se peži, ja ću češljati. Da, ajde, podijelimo. Ti jedno, ja drugo. Da, ovaka. Ajde, boca. Hoćemo. Pa da, pa nego šta. Ajde, bocati. Vidimo se, da. Pa da. Evo ti pomogne malo. Hoće ti pomoći malo. Sve treba to ispod pazuha, isto, da. Evo ga, pomogla ja. Da. Tako. Ja sam pravi. Ja znam puno toga. Da. Samo vi veliki mislite da ja to ne znam. Ali ja sve znam. I slušam. I poslušam sam reći. Jesam. I poslušam sam. Sve je napravi, da. Ja. Oj, mako moj. Ja. Da, ja sam čista. Kad niko ne kaže da ježevi nisu čisti. Oni su jako uredni. Da. I drže do higijene. Pa da, recite njima. Pa da, reci, ja držim do higijene. Da. Ušu mako moj. To oni misle da ja ne znam reći. Sve ja znam reći. Da, recite njima sve. Da, mađa. Da, i volim kad mi se masiraju zubići. Da, kaže da grizu ježe, vidi. Ja dignem rukicu i jo, kako mi to godi. Reci društvo Bog. Ajde ovako, kako ti kažeš, ajde. Da. Bog. Je. Bog. Reci Bog. Da. Da, Bog, reci, a slobodi je. Da. Pravi sam, ti si moj dečko. Si moja ljubav. Pa nego šta? Pa da. Velika ljubav. Ja. Bravo, Boćo, moj mačo, mađelica moja. Ja se volim mačiti, da. Ja se volim mačiti, ja sam sam mazan. Mi se volimo jako. Boće, pa je znaju, oni to ne znaju. Mi se volimo jako. Da. Reci papa. Da. I ono jedno koje je jako daleko i ne reci papa. Doći ćete vidjeti sigurno. Znam ja. Doći će. Tako. Da, hoćeš je reći papa? Hoćeš je reći papa? Tako je, bravo. Reci tamo daleko. Evo ga. Papa. Jesi je rekao. Doći ćete vidjeti. Da. Doći ćete vidjeti, da. Jesi rekao sve? Dobro. Sad možemo ići, jel da? Da, reci možemo. Da, okej. Ajde. Reci papa.